čitav dan će biti promotivne aktivnosti u holu robne kuće Roda Mercator. Posetioci će moći da igraju Nintendovi konzole na dva mesta, stoni futbal, stoni tenis i aktivnosti su promotivnog karaktera u cilju prikupljanja sredstava za dalje funkcionisanje fondacije Mesečina za decu koja su obuhvaćena ovim programom, borba protiv droge i tako dalje.